Kada i posle 35. odlučite da se i dalje profesionalno bavite sportom, sportski komentatori vam pripisuju epitet veteran ili iskusni. Za Nenada Peruničića, najboljeg levog beka 90-ih, važi i jedno i drugo. Svojevremeno su ga prozvali Terminator, a nakon povratka u Crvenu zvezdu uz mnogo ideje i energije, postaće predvodnik mlađe generacije rukometaša. Nenad Peruničić i Arnold Schwarzenegger su jedine dve osobe za koje ja znam da jedan po filmskoj ulozi, a drugi ima nadimak Terminator. Nenade, da bi se dobio taj nadimak, potrebno je bilo da prođe puno godina, puno uloženog truda i vremena, a ipak je moralo negde da se počne. Pljevlja, je li tako? Da, Pljevlja, Crna Gora u stvari, to je granica Sandžaka. Do 16. godine igrao rukomet, kasnije sam ga i počeo i do drugog razreda srednje škole, onda otišao u Vojvodinu, Kać, jedno selo malo kod Novog Sada. Eto, tako, to su neki moji prvi početci. Ja pretpostavljam da, rukomet je nekako zapostavljen u odnosu na fudbal, košarka je zapostavljena takođe u odnosu na fudbal. Sa svojom visinom mogao si komotno da budeš košarkaš. Verujem da, kao i sve dečaki, prvo te interesovalo šutiranje lopte, je li tako? A kako si se odlučio da to bude baš rukomet? Pa jeste, što se tiče rukometa, u odnosu na te neke 90. godine Zvezde i Partizana, tih derbija koji su punili Pionir, gde je rukomet stvarno bio uz rame sa fudbalom i košarkom. Znači, jedna neverovatna popularnost i velika posjećenost. Tada nam je i liga bila mnogo jača, naravno. A što se tiče moje visine, košarkaške visine, ja sam jedne godine izrastao 15 cm. Znači, nisam kao klinac bio mnogo visok i onda se desio jedan preobražaj gde sam od neke normalne visine, gde sam bio 5. i 6. u razredu, odjednom za pola glave bio veći od svih. Što se tiče rukometa, u prvom planu nije bio. Znači, bio je karate, ja sam sa Peđom, sa svojim burazerom, trenirao karate nekih 5 godina, on kasnije nastavio atletiku. Bukvalno smo probali sve sportove. Međutim, u Pljevljima je rukomet sport broj 1 bio od uvek i to je bio jedan logičan izbor da budem u najpopularnijem sportu u Pljevljima. Ja ponavljam, verovatno da sam se rodio u Beogradu, bio bih košarkaš. Jer ja sam košarku i trenirao godinu dana, tako da taj sport i obožavam i idem jako često na utakmice košarke. Da sam bio u inostranstvu, jako puno prijatelja, drugova iz košarke, tako da sam upućen, volim da gledam i domaće prvenstvo i čim se u Jadransku ligu i kako se već zove, NBA obožavam kad je play-off, znači gleda se svaka utakmica. Tako da baš mnogo volim košarku. Klinci koji, eto, da kažem, treniraju fudbal, pa i oni koji treniraju košarku, nekako imaju to i u slobodno vreme mogu sa svojim drugarima. Sad, za rukomet nema prosto mnogo uslova za to, je li tako? Sve se svodi, čini mi se, na one osnovne treninge i sav trud koji se uloži kasnije je ukoliko je sala slobodna, ukoliko je trener slobodan. Jeste, nažalost, ova akcija, u stvari ova utakmica 28. oprošta je, ta sredstva idu u svrhu upravljanja jedne hale samo za rukomet. Jedan podatak, u Beogradu postoji oko 5000 klinaca. Znači, rukomet mnogobrojan, klinci ga vole, međutim, bez neke animacije, bez neke popularizacije veće,
nećemo napraviti nešto što su ranije pravili košarkaši. Dobro, za fudbal je normalno. Fudbal je jedna zaraza svetska, tako da je logično da je najviše klinaca i najviše zaljubljenika u fudbalu. Ali mislim da naš narod voli rukomet i treba učiniti sve da dovedemo što više klinaca. Ja mislim naš narod nekako voli sve sportove u kojima smo uspešni. A vi ste imali tu neku sreću da nasledite uspešnu generaciju. Sami ste bili uspešni. Dobro, sada eto kako se situacija odvija. Prosto me interesuje da li si ti tada imao nekog uzora i prosto bilo je lepo reći taj rukometaš mi je uzor. Jeste. Mi smo nasledili jednu generaciju koja je bila svetski i olimpijski pobednik. Generacija Metaloplastike koji je bio osvajač kupa šampiona, vanserijski igrači, nama, znači moje generacije idoli, meni je kao klincu Veselin Vujović bio idol. Međutim, kasnije imali smo dosta problema, baš u nekoj relaciji sa tim našim idolima. A jel to boli? Tako, da. Jel boli to nekako? Jako boli jer ja ih zaista i volim kao igrače i dan danas pogledam neku kasetu iz njihovog vremena, bili su vanserijski, ali neke stvari su normalne ili logične kad stariš ili kad završavaš karijeru da dolaze ljudi koji pokušavaju da te nadmaše. Čini mi se da pojedinci od njih nisu to shvatali, da su mislili da se rukomet sa njima završava, što je nas jako bolelo jer mi smo najviše neke podrške očekivali sa njihove strane, jer smo jedna generacija koja je rasla pod sankcijama, sa nekih 18 i po 19 godina ušli u seniorsku reprezentaciju tadašnje Jugoslavije, pa onda se pripremali za olimpijadu u Barceloni. Posle 2 meseca su nam na kraju rekli da ne idemo. Rano otišli u inostranstvo, znači baš smo sazrevali preko noći, preko reda i mnogo bi nas značila podrška jednih velikih imena kao što su bili oni, ali nismo se nalazili ni s tim talasnim dužinama, nismo imali dobre relacije, naravno ne sa svima, ali sa glavnicom. A koliko misliš da to rano odlaženje iz ovih naših klubova u inostranstvu, dobro, eto, svi znamo da je prevashodno tu novac u pitanju, možda dovodi do toga da je oslabljena naša liga, da se nekako rukomet kod nas je nakon vaših odlazaka pomalo pao? Pa problem je uopšte celog našeg sporta, kolektivnog sporta, što nam klinci odlaze jako mladi, jer jednostavno klubovi nemaju ni ta osnovna sredstva da im pruže da bi oni ostali ovde i napredovali. Sad, što se tiče samog rukometa, evo došli smo u situaciju da nam je Rumunija postala inostranstvo. Dobro, Mađari dosta ulažu u rukomet, ali bukvalno klinci beže za 300-400 € razlike samo da bi rekli da igraju u inostranstvu ili zato što ovde ne ispoštuju te ugovore koje imaju i ne znam, čekaju platu po 3-4 meseca. Tako da, ja ono što sam ponavljao u zadnje vreme, mislim da država mora da više povede računa o kolektivnim sportovima koji su doneli toliko radosti i medalja ovoj zemlji. Moram da te pitam, eto, došli smo i do tih odlazaka u inostranstvo, pa sada pričala sam i sa mnogim fudbalerima i košarkašima i sad svi nekako, to što si rekao, jedva čekaju ne bi li sebi obezbedili neku materijalnu egzistenciju da odu odavde. Sada, sa ove distanci, sa ove tačke gledišta, kako si ti doživao taj svoj odlazak pre 14 godina u inostranstvo?
dobro, to je bila jedna jako smešna situacija, jer posle play-offa, posle gubitka titule od Partizana, Pioniru, te famozne utakmice o kojoj se i dan danas priča, ja sam otišao na odmor. I pošto to je bila Budva, čini mi se 93. tako nešto. I jedan kolega iz Partizana mi kaže, znaš, kao super će ti sad biti u inostranstvu. Kako u inostranstvu se radi? Pa kaže, tebi je Zvezda prodala. Tako da sam ja morao da odem, jer Zvezda je već napravila ugovor, bila sa Paris Saint-Germainom, a ja da ne znam. A kako objašnjaš to danas? Zašto? Pa dobro, tada me je bolelo jer ja sam hteo da ostanem. Znači nisam hteo da idem iz zemlje, ostajalo mi se, želeo sam toliko tu titulu sa Zvezdom. Jednostavno, klub je morao da preživi, a obeštećenje koje je u to vreme Paris Saint-Germain dao je bukvalno bilo budžet skoro za celu godinu. Tako da ja sam bio mnogo ljut, međutim, što se tiče dalje moje karijere, napravio sam mi uslugu jer sam otišao u jedan klub koji je tu bio pri vrhu, nije bio na samom vrhu. Postanem prvi strelac Francuske lige, što mi daje jedan veliki motiv, jedno samopouzdanje za kasnije, jer moglo se i desiti da sam otišao u veći klub i da ne bih dobio tu minutažu i ko zna šta bi s tamo posle bilo, jer sreća je jedan veoma važan faktor. I eto, prvi grad pa Pariz. Mnogi idu i po manjim gradovima i to su nekako, čini mi se, gradići nedaleko od glavnog grada. Ti baš u glavni grad. Da, u Pariz. Pa, ogromna džungla. Prelep grad, ali mene ti njihovi zastoji, bušoni, kako ih oni već zovu, izluđivalo. Što bi stigao negde za 10 minuta na trening, trebalo je po sat vremena. To je grad za mene, grad turistički, da se ode na 2 nedelje i to je to. Dobro, ja sam živio jedan miran deo kod Parka Prinčeva stadiona, tako da je bilo lepo, mada sam ja jako mlad otišao, nostalgija me ubijala, sreće, imao sam Dejana Lukića, golmana koji je legenda metaloplastike, isto pa mi je on mnogo pomagao jer sam bio često kući kod njega. Međutim, ta godina je bila, što se tiče nostalgije, pakao za mene. Ali nije uticalo na igru, to je neverovatno. Pa ja nikad u životu nisam te neke svoje privatne stvari vezivao za parket. Znači, uvek sam bio jedan profesionalac. Što se tiče privatnih problema ili ne znam, neke stvari koje te muče, to ostavljam kad uđem u halu. Tako da sam uvek to znao da razdvojim. Ok, idemo na neko, možda da kažem, toplije mesto, da pričamo o onim gužama u Beogradu, koje su nadmašile, čini mi se, parijske, i o tome kako, eto, iako si tako mlad otišao, ipak nisi na prečac se oženio i, eto, samo zbog inostranstva odlučio da uskoro postaneš i glava svoje nove porodice. Eto, pričali smo kako si rano otišao u Pariz i pretpostavljam svakom mladom čoveku problem je Pariz. Čini mi se, francuski znaju samo oni koji su tamo rođeni. Znači, snaći se, imao si sreću da imaš barem nekog kako govori srpski, ali to ipak nije dovoljno nekako da bi se živelo. Pa nije, pogotovo što je Pariz pun Arapa. Ja mislim da preko 3 miliona tada bilo, znači 93. godine. Iskreno nisam mnogo se ni družio sa igračima iz ekipe. Tamo je onaj fazon kad se završi trening svak svoje kući ili neke grupice koje su stari drugari, tako da ja bukvalno sam s treninga išao u stan i to je bilo to. I neko okupljanje naših ljudi, isto Zoran Stojiljković koji je bio dugogodišnji igrač Željezničara iz Niša je
tamo živio, tako da sam imao i njegovu pomoć i tako neka okupljanja, da kažem, jugoslovenska. Rekli bismo onako prilično mučno, jel da? Bilo mučno, da. Pogotovo što ja nisam ni razmišljao o odlasku u inostranstvo, znači to je bilo za mene veliko iznenađenje. Znači šta sad? Ali dobro, opet to odvajanje od kuće sa 16 godina mi je sigurno mnogo pomoglo. To kaljenje, kako kažu, za sve kasnije što bi stiglo. Posle Francuske kreću tu i druge države. A ono što sam htjela da te pitam je kako je moguće da ti nije palo na pamet da se oženiš? Pa nije zato što sam... To je nekako recept. Ne, zato što sam bio zaluđenik rukometom i što mi je rukomet bio u prvom planu. Znači, to inostranstvo nisam želeo da se obrukam, naravno, jer u Zvezdi sam stekao jedno ime, ne veliko, ali ime, naravno. I u tom periodu kad sam odlazio za Pariz, uključili su se bile i španske ekipe koje... I sad taj haos oko mene i naravno ja sam ponosan čovek, nasledio od oca i majke i nisam želeo da se završi moja epizoda samo u Zvezdi te 3 godine rukometa, nego sam želeo da pokažem i da dokažem da ja zaista vredim, pošto sam uvek sve sportove radio maksimalno, nikad nisam utaljavao posao. Tako da sam želeo da sve ti neki moji snovi koje sam ja imao kao klinac se ostvare i rukomet je bio u prvom planu. Rukomet je nekako i kroz brata postao porodični sport, čini mi se. I ono što svi prepričavaju kada sam rekla da ću pričati sa tobom su jao, pitaj ga za brata i svi pamte čuvene derbije i vaše sukobe na parketu. Da, jeste. Evo ja sam sad par intervjua baš govorio o tome. Rukomet je zaista bio nešto posebno i živjelo se za utakmice, za derbije. Nije to samo bila Zvezda i Partizan, tu je bio Proletar iz Zrenjanina koji je imao sjajnu ekipu, onda Metaloplastika iz Šapca, onda iz Vrbasa ekipa. Tako da je Liga sama doprinela popularnosti rukometa u to vreme. Ali naravno sve su oči bile uprte u naše duele. Praktično 80% reprezentacije su činili igrači Zvezde i Partizana. Tako da su to bili dueli puni naboja. Ja i Predrag, da kažem, smo karakterni, odvojili se jako rano od kuće, sami prolazili kroz neke stvari teške i lepe, nismo imali ničiju pomoć, tako da je to izgradilo neki karakter gde nisi priznao ni brata na terenu, niti smo mi... Ali ste nastavljao sukob sa parketa kod kuće? Da. Mislim, sukob, ne neki verbalni sukob, ali bilo je prepucavanja i dešavalo se da nismo po 2-3 dana razgovarali, iako smo živjeli u istom stanu. Ali to je jedan pokazatelj da smo znali šta hoćemo, živjeli smo za svoj sport i htjeli smo da uspemo. Ne ti žao što nikada niste igrali u nekom klubu zajedno? Da. Do reprezentacije smo bili nekih 5, 6, 7 godina zajedno, ali meni je uvijek bila želja da se sastanemo u jednom klubu, da možda po završetku karijere ipak možda i ta razlika između nas nepune 4 godine i on stariji. Iako ljudi mešaju pa pitaju da li sam ja stariji. To uvijek boli onog mlađeg, jel da? Pa ne. Zar ne vidite? Ne, ali to mi je bila stvarno velika želja, ali Peđa je ostao tu, bio je 2 godine samo u inostranstvu. Ja se vezao za igranje u inostranim klubovima, tako da je to na kraju ispalo neizvodljivo. Evo da se vratimo i na period pre nego što je Tanja došla u tvoj život, pa koliko znamo da su fudbaleri i košarkaši jako popularni među devojkama. Pričamo do duše o nekom možda malo drugačijem vremenu nego što je danas, pa evo reci nam koliko su rukometaši i koliko si ti morao baš da se onako žestoko braniš. Pa ne, tada je, znači opet ponavljam, rukomet je bio zaista nevjerojatno popularan. Jeste bili poželjne neženje? Pa dobro, mi smo bili klinci. Mislim klinci, šta znači klinci? Mi smo imali, ja sam došao u Zvezdu sa 18 godina, otišao u 20 i nepune 21 godina.
Tako da, naravno, to vreme je za mene bilo najljepši period mog života. Bilo je zezanja, druženja, što je najvažnije tada bilo za klince koji su bilo para, znači klubovi su bili onako dobro obezbeđeni s te finansijske strane. Tako da smo se mi i među sobom družili. Nebitno je to na terenu što smo bili Zvezda i Partizan, ali smo van terena izlazili zajedno. Pa ludovalo se. Izlazilo se po splavove. Znali smo i da završimo na splavu sa torbom u Gepeku, ali je naš svaki trening bio 150%. Jer mi smo znali tačno šta hoćemo. Problem je Beograda i da kažem mlađih talenata koji propadaju. Baš zbog toga što je Beograd, ako ne znaš zbog čega si tu, progutate za noć. Znači, nuditi mnogo stvari, lepog provoda, druženja, ali za sportistu mladog jako opasan. Naravno, ako nije svestan šta želi u životu, jer mnogo je talenata u svim sportovima propalo baš zbog toga, što nisu znali da podele te stvari. U 27. godini nekako sebi uz rame dovodiš i ženu koja uspeva da te prati. Koliko je teško biti žena sportiste? Dobro, ja sam s Tanjom se upoznao, znači, posle druge godine Španije. Znači, ja sam sa 25 godina upoznao Tanju, 2 godine se zabavljali i u 27. se venčao. Je li njoj teško da ceo neki period, koliko trpi žena sportista? Da, mnogo. Pričamo zbog devojaka koje misle da je to jedno uživanje samo. Pa to one sve gledaju kroz tu neku, ajde kažem, tu neku stranu, lepu stranu, kola lepa, izlasci, večere, ručkovi, ne znam, diskoteke. To kod mene nikad nije postojalo. Ja sam bio profesionalac koji je možda jednom mesečno izlazio u inostranstvu, govorim o inostranstvu, naravno, kad sam dolazio kući, praznio se na neki svoj, da kažem, kontrolisan način, ne previše alkohola, ne previše izlazaka, čisto da bih taj neki drugi dio prvenstva ili priprema dočekao koliko toliko spreman, jer pogotovo život u Nemačkoj, taj rukometni život je jako težak, jaka mala pauza, ako priuštiš sebi sad, dopustiš sebi neke izlaske svakodnevne i treba će ti mesec dana da se vratiš u jedan ritam. Tako da ja uvek sam volio da iskontrolišem te neke stvari, jer sam znao kad budem završio karijeru da ću onda moći sebi priuštiti malo više slobode, naravno sa suprugom, izlazaka, jer sve se svodilo od treninzi, kuća i to je to. Tako što zbog ovog pitanja što se tiče biti žena jednog vrhunskog sportiste, Tanja, moja supruga, je ostavila 2 posla. Ona se malo bavila manekenstvom, profesionalan ženski frizer, tako da odjednom ostane bez išta i čeka mene s treninga, čeka me s utakmica, čeka me s putovanja, s priprema. Sve je to trebalo izdržati jer svako se pokaže posle jednog određenog vremena da li je zaista zbog toga što te voli ili je i zbog nekog drugog interesa. Pretpostavljam da i česte selibe nisu baš nešto što ide u plus, pogotovo nekome ko se taman privikne i navikne na stranu i tuđu sredinu. Pa eto i tu je ona opet našla se da napravi nekako prijatan dom i za tebe, a i kasnije za tvoju decu. Jeste. Moj problem bio, da kažem jedna stvar koju bih možda i promenio sad na početku karijere, da imam sad neki opet šansu za početak karijere, to seljakanje. Ja nijednom klubu više od 4 godine nisam bio. U stvari u Kielu sam bio 4 godine, ovo sve ostalo kraći period. Tako da je to non stop pakuju stvari, jer ja sam kupovao stvari za svoje stanove ili kuće. Znači nisam iznajmljivao ili sam tražio, nego sam kupovao. Tako da je to sve trebalo sa sobom nositi, pakovati iz početka. Tako da je to bila velika frustracija. Pogotovo kasnije kad smo dobili decu
I to je jedna stvar koja onako dosta utiče na psihu i ubio pojam. Tako je. Kako se Đorđe i Petar evo snalaze ovde u Beogradu? Koliko je njima Beograd u stvari strana sredina? Pa dobro, ono koliko smo programirano dolazili, da kažem, decembar i tamo jun. Znači svake godine zimska, letnja pauza. Đorđe je u principu mnogo lakše jer Đorđe je kao dete od 2,5 godine išao u nemačko obdanište, pa je, ajde kažem, osjetio to neko društvo i druženje. Petar nikad nije, on je mamina maza, non stop sa njom kući, tako da imamo sa njim problema sad oko školice, ujutru plač neće da ide, pogotovo ako ide sa majkom, onda se od nje jako teško odvoji. Dok je sa Đorđem druga stvar, on bez problema ustaje ujutru, ostaje do popodne i čak neće ni da ide kući. On je druželjubiv i hoće, voli društvo, zanimaju ga sve stvari i onako jako brzo kapira. Ja se trudim da ih vodim na sportske događaje, da čisto vidim, da osjetim prema njima šta bi im se svidilo, jer ne bih... Pa to stereotip pitanje, da li su tvoji naslednici ili ih vidiš uopšte u sportu? Ne, ja ih nikad u životu ne bih forsirao za neki sport. Lično zbog sebe, gledajući zbog svog zdravlja, nikad im ne bih predložio da igraju rukomet. Iako je to predivan sport, pun energije, nadmetanja, mnogo sportova u jednom sportu. Međutim, znači, povrede koje idu u ovom savremenom rukometu, pogotovo u Nemačkoj, gde je postao brutalan sport, ne bih im proporučio, ali opet će na njima ostati, neću sigurno biti jedan od roditelja koji će forsirati decu da bi, ajde da kažem, izlečio neki svoj kompleks iz mladosti, neki svoj neuspeh, pa da kroz njih pokušam to da ostvarim. Tako da će na njima sve ostati. Mnogi se nadaju da ti ovo nekako nije samo usputna stanica, da si ovdje došao, da ćeš ostati, da će Zvezda sa tobom, eto da kažem, procvetati, a mnogi pominju i eventualnu funkciju u Crvenoj zvezdi kada odlučiš da konačno napustiš parket. Pa dobro, ovo je najvjerovatnije definitivan povratak kući. Nisam želeo da... Imao sam dosta ponuda iz arapskih zemalja gde sam ja čest gost bio, ali na kratko vreme, na nedelju dana, jednu utakmicu i vratim se. Tako da oni su sad pošli u školu, nisam želeo sad da njih opet povlačim na pola godine, da ih vraćam, a bez njih nisam htio ni da idem. Tako da normalno i logično je bilo da se vratim u klub u kome sam stekao afirmaciju i koji volim najviše na svetu, naravno. Trenutno kao igrač želim da ostvarim tu današnju želju, šampionska titula sa Zvezdom koji je jedini trofej. Da se ne ponovi 93. neće. Jedini trofej, pa sad da ne kucam, da ne malerišemo. Jedini trofej koji mi fali u tim klubskim takmičenjima. Ja sam već imao i ponudu da preuzmem Zvezdu na jednoj važnoj funkciji. Međutim, meni se još igra, sad to kao igrač pokušavam i da pomognem s neke strane organizacije, da probamo da privučemo ljude koji žele da pomogu da napravimo jedan veliki klub. Tako da sam ko igrač do kraja ove sezone, a za sljedeću godinu ćemo vidjeti u zavisnosti ako se uzme titula, ako se obezbedi budžet koji smo zamislili, znači da se dovedu igrači, ozbiljni igrači i naravno sljedeće godine uz sve to kup šampiona, ako bi mogli da Pionir napunimo. Znači to su neki moji snovi opet. Tako da mi je to želja sa Zvezdom opet da napunimo Pionir protiv jedne velike evropske ekipe. Tako da sve u tom smislu i radimo neke stvari. Ja pokušavam da iskoristim svoj autoritet i ime da bi privukli ljude koji vole rukomet i koji žele da ulažu, da bi se naravno nešto na kraju i vratilo.
Tako je, to je onaj glavni i osnovni moto svih koji ulažu u sport. Više, čini mi se, nema tu nekih mnogo plemenitih motiva. Ljudi žele da ono što su dali im se nekako na kraju i vrati. Mi obično imamo i onaj leksikonski deo ovog naše emisije, međutim, dosta toga smo te već ispitali, tako da ću evo iskoristiti priliku samo da te pitam na kraju za životnu želju. Dakle, pored svega ovoga što si rekao, da li postoji još neki motiv, još neka životna želja što bi po svaku cenu želeo da ostvariš? Pa što se tiče sportske želje, ostala je neostvarena zlatna medalja sa mojom generacijom. To je vjerojatno ne samo moja, nego svih mojih kolega i prijatelja. Što se tiče životne želje, želio bih samo svojoj deci najviše zdravlja i šta god odluče kasnije, nek sami snose posljedice. Ja im se mnogo neću mešati u neke stvari, naravno uvek ću ih podržavati i jedna želja naravno da ovaj narod stane na noge, da prestanemo više između sebe, da se i svađamo i prepiremo, da podržimo ljude koji vode u zemlju, pošto ovo govorim, pošto vidim da je aktuelno sad i ovi izbori i opet, ja sam već i napomenuo da naš narod više ide na izbore nego što ide na pijacu. Tako bih želio najzad uopšte kao narodu da nam krene napred i to je to. Hvala ti puno. Hvala vam. Za razliku od prethodnih emisija kada smo želeli da mladi sportisti što pre dobiju dobre inostrane angažmane, Nenadu Peruničiću želimo da ostane u zemlji i pošto okači patike o klin, preuzme neko mesto odgovornog funkcionera u srpskom rukometu.